Želeo bih da evo ovako preko linka zamolim naše građane, odnosno da prvo dam jedno obaveštenje da naša blagajna odlukom Republičke vlade ne radi, da ne dolaze da plaćaju svoje račune na blagajni. Normalno prijave sahrana se rade ovde u firmi. A zamolio bih građane, bar one koji su u mogućnosti, koji u ovom trenutku imaju dovoljno sredstava za život i za plaćanje računa, jel tako, da uplatu izvrše elektronskim putem ili na šalterima pošte, banaka. Mnogo bi nam takve uplate sad u ovom trenutku značile da održimo našu likvidnost, da održimo naš nivo higijene i svih radova, nivo usluga i svih radova koje radimo. I naši radnici koji, kaže vam, evo, rade punim intenzitetom i u punom kapacitetu bi trebalo da prime i lične dohotke i sve one stvari koje im sleduju. Tako da, eto, jedna molba da svi oni koji su u mogućnosti da izvrše uplatu u ovim vremenima, da to urade elektronski ili preko pošte ili na šalterima banaka. Postoje određene mere u vanrednom stanju kada su zaposleni u pitanju. Da li ima neki koji su ostali kod kuće, posebnik nekih porodičnih situacija? Da, mi smo sve ispoštovali, tako da, ajde nekako da kažemo, možda jedna četvrtina radnika je u tom statusu ili je rad od kuće ili imaju malu decu do 12 godina pa su oslobođeni zbog njih ili su hronični bolesnici sa ugroženim imunitetom i uopšte zdravljem, ili su preko 60 godina, tako da, eto, recimo da je jedna četvrtina radnika radi na taj način ili je odsutna, kažem, pun je kapacitet posla, tako da je opet na onima koji su ostali opterećenje veliko i veće nego li što je bilo. Oni moraju da rade, preduzete su normalno sve mere i eto, ja smatram, pratim dosta dešavanja oko korone i pratim i u inostranstvu i sve naše doktore, pa i Baneta, mog divnog doktora Nestorovića, koga sam gledao bezbroj puta i obožavam ga, koji je sada eto, malo na stubovima srama ili kritika. Nije to baš tako, Bane je dobar doktor, ali kažem, pratim puno toga i radnicima je saopšteno to što mislim da jeste. Dakle, ako držite dovoljnu distancu, ako nosite zaštitnu masku, rukavice, ako koristite dezinfekciona sredstva, da niste ugroženi. Tako da taj broj ljudi, nekih 130 i nešto koliko rade, su dobili sve te preventivne mere, koriste maske, koriste sredstva za zaštitu, koriste rukavice, tako da smatramo da nisu ugroženi. Najveći broj njih radi na otvorenom i dovoljno je samo držati onu distancu od metra i po dva i valjda će biti sve u redu. Za sad, hvala Bogu, nemamo bolesnih, nemamo nikakvih sumnjivih slučajeva i bilo bi dobro da tako i ostane, jer nam trebaju zdravi i dobri radnici.